Pa svima ljudi, danas dolazimo i igramo Minecraft. Craft. Preživljavanje. Živ. Preživljavanje. Preživljavanje. 1.0. Dobro, da ne dužim više, ja krećemo. Izvini ako mi neko uđe u sobu, na primjer, baba ili tata, na primjer. Ono. Sorry, stvarno sorry. Samo da isto na kejvu. Recim se onda ja brod, odmah da idem po brod. Ovo, a nije. Ću rodno nastaviti da snijam Minecraft. Možda budem nekad odlučio da igram i hardcore. Koliko? 10 lajkova za hardcore. Da je na maks. Bravo mi je došao, postoji sam sebi drvo i skopaj. I seci. Ima nešto, nema. Svi znate ovo basic. Pa ako hoćete da vam skipam, na primjer, dok ne nađem nešto. Ili tako nešto slično da radim. Obavezno mi recite u komentarima. I ako hoćete još Among Us-os, like. To je to. I sub isto obavezno. Na ovaj video neće biti, u ovom video neće biti intro. Najvjerojatnije. Ću vjerojatno mrzeti da ubacim intro. Svi početnici radi intro, ali ja neću. Ja sam poseban, ja se ističem. Lama, lama, plec, plec. Tako da imam copyright. Ali znam se neću. Gdje je ti lama, lama, plec, plec, što rajdem? Mountom. Ču te gurim dole. Ne, da si pada dole. Ne, sam se sjebao. Kad počne da me lobi. To je za me vija. Ne lovi me, to je dobro. Dođi kravi, kravice. Znači, pre ovoga sam isto napravio jedno priže. Zašto lama? Pljuc, pljuc. Znači, pre ovoga sam isto pre par dana napravio isto preživljavanje. I nije mi se snimalo. I ja sam rekao ne. Ja nisam ušao u ceo Minecraft. Jedno, do 5 dana sigurno. Zašto? Miloš je uvek iznerviran. Zato što šta ne ume da postavi video na YouTube.
ste videli muži poslali PlayStation 5? Lama, lama, bljuc, bljuc, ja te ubijem, lama, lama, bljuc, bljuc. Što dobijem od tebe? Ne dobijem ništa. Ne podržavam nasilje na životinjama, ali moram. To je Minecraft ipak. Eno ovdje sad je boj. Treba mi je. 1, 2, 3. Iz njim fud zrumani. On ću razik bije. I ako neko zna kako preko kompa da se snima, kako se zove, nek mi kažu u komentarima ako ima Instagram ili TikTok, nek mi obavezno pošalje. TikTok, valjda što mi hade, tako sam. Sličica Among Us. I to je to. Ili Miloš Stojanović 7. Sve malo. Miloš Stojanović 7. Mislite neko ovako dođe, onako skače od gore i ne vidi ovu rupu i... No, jesi neko dođe uruši mi ovo, pa ja bi se odmah ubio. I u igrici je ovako. Sad ono upadnem. Sad ono upadnem i ovdje upadnem. Još gore. Još gore. Nego tamo nekako mi dan smar. Dobro, u stvari nije mi smor bio, znao sam imam 4 časa, 5 sam razio, što je jako malo. Inače imam po 5 časova. Minimum 5, maksimum koliko 6, 7. Tako da, barina je za ljudi koji igraju ovaj Minecraft. Hoćete mogu da stijem i Stumble Guys. Stumble Guzi. Sad mi čekamo, čekamo, mi sada vredno čekamo, mi čekamo, mi čekamo. Da smo u bolje mesto, znači ono, bolje mesto nismo mogli da naći. Sve planina do planina, leteći tamo onaj, leteći ostrvo. Skyblock novi. Napravio novi skyblock. Factory onaj blok, kako se zove. Ovdje Berina je za sve, za sve, ne samo za one koje igraju. Ovaj. Eno ga opet tamo Sky Factory. Sky Block. I Sky Block isto. Jej. Miloše, baš si nas tamo da ćeš da gradiš kuću, a pomerit ću ja sigurno. Pišite mi isto što da radim. Dođem do prvog Irona i sečem i kraj videa. Sad kad nađem onog pored. Zezam se. Dobro, video dođe do 10 minuta i prekidam. Dobro, 15 ajde. Sad stavim 100 lajkova. Par 2, dobro, nije par. 100 lajkova, druga epizoda.
Ništa nismo videli. Totalno ne Endermena. Beži Miloše, beži Miloše. Beži Miloše, ubi kravu i beži u kuću, beži u... u plenkove i to ti to. Kraj života. Umrem, samo da znam, neću livati na priču. Ili ću vam ga s modovima. Dobro, nisu modovi. Dobro, jesu modovi. Mogu vam pokažem kako da... Ako hoćete tutorial kako da napravite Among Us sa modovima u prevodu, možete da imate sve petove, sve skinove, na primjer. Ako je var server, možete da imate vas uvek impostor i tako dalje. Ali će vas verovatno banovati, samo će vam pisati ban hacking. I onda će vam kao pisati nemojte više to da radite, molim vas. I ništa, samo klikneš ok i nastaviš. Ti možeš opet da hakuješ i opet ništa se neće desiti. A ja sam sad verovatno mrtav. Otkrio sam verovatno toplu vodu sada. To je moja reakcija kad otkrijem toplu vodu. Dalje mi nije neko ušao u sobu, za divno čudo. Da, malo će ovo da izgleda kao da sam... kao da su pećinski ljudi gradili, ali nema veze. Mislim, ono, bolje išta nego ništa. I sad mi loše uđe unutra. Čekaš onog Endermana i onda ništa. I onda deduješ inače. Znaš što se meni jednom desilo? Napravim ja sve selo full. I onda dođe neko kaže... dođe Enderman i kaže no. I ubijem. Nađem selo i pored sela ravin. Ali šta bi drugo? Ja sam toliko sreće da dođem pored ravina gde su bili dijamanti. I samo kažeš NANNA! Vidite onog creepera tamo? Da. Vidi bre u pičku materinu. Izvinite što nisam family friendly, ali... brate mili. Tako mi dođe spider. Samo da vas pitam. Ste vi videli da sam ja videla? Ne, Enderman se ovdje spawnao. I to je, mislim da ne spavim. Eno ga... Enderman? Bižu, bižu! Čekam se ovdje, uzimamo plenkove, širimo se, kao kuga, ustani, ne možda otvoriš vrata čeći, ako to svojom životu možeš. Dobro što ovo rupa ovdje izvrde, da to klipi puku. Pravimo putić, i to double, i sam sebe zagradim, ja IQ 300.
Ste vi videli što sam ja video? Miloš. Ako ti nisi video Endermana da se teleportao ispred? Ništa, ono me sad usralo, znači imam strah od Endermana. Video jeste... Ako hoćete snimam Lucky Tree Skyblock ili Pixel Skyblock, obavezno lajkujte i pišite u komentarima. Pozdrav!